Pravilna ishrana jednako zdrav način života i manje kilograma čemu većina nas, posebno ženskog pola, teži. U Zavodu za javno zdravlje Pančevo radi savjetovalište za ishranu koje na zdrav način omogućuje sugrađanima da koriste namirnice koje su zdrave i pomaže im da oslabe. Što se tiče savjetovališta, da bi došli kod nas, neophodno je da odu kod svog lekara, da uzmu uput i da ih lekar uputi da urade i onu klasičnu laboratoriju sa krvnom slikom, dođu kod nas i zakažu. Mi smo u 6. oktobra 9. u dvorištu očne bolnice i radimo četvrtkom od 8 do 12 sati. Mnogi se rukovode ukoliko žele da smršaju da je dovoljno izbaciti hleb i slatko, ali to nije baš najbolje, ističe doktorka Đurić. Bolje je krenuti sa time da imamo česte manje obroke i da povećamo fizičku aktivnost, da bude hrana raznovrsna, znači da jedemo i svih grupa namirnica, jer iz tog hleba nam ponekad nešto treba. Treba i šećer, odnosno ugljeni hidrati koji će nam dati energiju i ostalo, tako da ipak nije sve u tome, tako da važno je pravilno rasporediti obroke i redovno ih uzimati. Često roditelji dovode decu i nije ih lako naterati da jedu određenu hranu, a da se odreknu slatkiša. Ne teram, pogotovo kad su u pitanju deca, ako kažu da ne jedu neku namirnicu, u pitanju povrće, ne kažem, sad mora to da se jede. Ne mora, znači ako isključimo to, uvek se nađe nešto slično što može da se ubaci i da se napravi od toga nešto drugo, tako da nije ništa striktno, nije rigorozno i ponekad može da se dogovori kad može malo i da se pogreši. Smuti u kome ima više vrsta voća je uglavnom kaloričan i treba ga izbjegavati, ali voće treba da se jede posebno sezonsko, napominje doktorka Đurić.